U porodicu nemamo, samo mi dvoje, oba dvoje smo operisani. Ja sam bila 5 meseci u bolnicu, a Zvezdan je bio u Beogradu u bolnicu, tamo je operisan. I sad nemamo snage da radimo, ono bi trebalo pomalo nešto da se radi, ali nema se snage da se radi, držimo 20 ovaca, kupujemo sijeno, kupujemo drva, i tako se mučimo i snalazimo. Život na selu je težak. Bojimo se koliko možemo. Nažalost, ja nemam toliko snage da sve postignem, sve moramo da kupujemo i za ovci, i za nas, i za kuću, i za sve. A na selo bez snage teško da može da se živi. Vodu nisu ni doveli. Ima 2 godine vodu kako su ni doveli. Nismo imali 40 godina vode, a sad su nije doveli. Sad imamo i struju i vodu, malo ponekad ne stane, ali dođe brzo. Molimo sve ljude dobre volje da mi pomognu da napravimo kupatilo i da pokrijemo ovo košaje. To nam je jedino potrebno da bi imali normalan život na selu.